Susanna. Hey, Susanna. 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 Da. Provjera. Šta? Šta radiš? Šta je sad? Šta nije tko što ne želi da se ubijem? Ja ne želim da umrem, okej? Ko si ti? Ko si ti, ha? Ali se Suzana ne jede francuski čokolad. Suzana Kaysen. Ovdje su svi jebani u ludu. Želiš da ideš kući? Suzana Kaysen. Ja sam li ti rekla već da neću dobiti laksative? Nije voljela sebe jer niko nije volio nju. Dobro. Niti ona voljela nekoga dovoljno da bi ostala da živi. Mislim da želiš da seriš da nisi. Da. Mislim da su prošli dani i dani od kad nisi. Evo, ne, Lisa, nemoj. Evo vidim, jesam pisao već imaš do mene. Nemoj to. Dobro, dobro, neću. Suzana Kaysen. Granični poremećaj ličnosti. Nestabilnost odnosima i raspoloženjima, nesigurnost ciljeva, impulsivnost u samo destruktivnim aktivnostima kao što je seks. To mi se sviđa. Ma sigurno mi se sviđa. Pusti me! Reki! Dosta! Pusti je! Pusti je! Ma jel ti to meni prijetiš sad? Ti želiš odeš, jel tako? Žao mi, ali ne sam to bolj. Al ti nisi luda! Dosta! Sviđa joj se, da. Dosta, Lisa! Dosta, više prekini! Je li to sve? Čitajmo tvoj dnevnik, evo pročitali smo. Ostavi, to je moje. Da vidimo što kaže Lisa. Lisa. Isne oči jednom tako magnetne, danas izgledaju u razvoju. Lisa. Jesi htjela pare, dobila si pare, jesi htjela, izašla si. Ne, Lisa, ostavi. Thank you.